I dalje pratite naš jutarnji program, naša gošća ovog jutra, Maja Đorđević, direktorka Doma za učenike. Dobar dan ili dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan i vama i dobar dan našim gledalcima kraj malih ekrana. Kako ste? Koji gledaju jutarnji program. Dobro, dobro, hvala na pitanje. Na, bez obzira na situaciju, držite se svi? Da. Bez obzira na ovu situaciju, u domu učenika je za sada sve pod kontrolom, svi radimo, učenici se nisu vratili, oni će verovatno tek od septembra kao što je najavljeno, studenti su počeli da se vraćaju, juče su se vratila dva studenta, imamo najavu da će i ovih dana biti određeni broj onih koji će se vratiti, naravno oni koji imaju obaveze na fakultetu i na visokoj školi u Vranju. Da, učenici se neće vraćati s obzirom da je nastava i dalje, znači, na daljinu, tako da deca ostaju kod kuće. Deca ostaju kod kuće, naravno mi očekujemo njihov povratak tek od septembra. Od septembra. Vidjet ćemo kako će biti situacija, kako će sve krenuti. U zavisnosti od toga prilagođavaće se i taj povratak i organizacija svega, pa i školstva i domova učenika. Dobro, vi pre najave dolaska učenika, odnosno studenata u dom, morali ste da napravite jednu pripremu, Vlada Republike Srbije je dala jasne naloge šta sve ko treba da uradi, zbog naravno sve u cilju sprečavanja širenja zaraze koronavirusom. Šta je konkretno, šta ste vi uradili u domu za učenike? Mi smo od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja dobili uputstvo koje smo i primenili, odnosno sve mere koje su navedene u tom uputstvu za pripremu doma za povratak studenata u ovom trenutku, kasnije učenika. Pre svega tu je dezinfekcija kompletnog doma, mi smo to i uradili, odrađena je dezinfekcija i doma i prostora ispred doma. Zatim smo stavili sve one dezobarijere na ulazu u paviljonskom delu, na ulazu u upravi doma. Nabavili smo dovoljnu količinu alkohola, asepsola i ostalih dezinfekcijnih sredstava koje se svakodnevno koriste. Nabavili smo dovoljnu količinu zaštitnih maski i rukavica, tako da studenti koji se budu vratili sada u domu u Vranju imaju sve ono što je neophodno za bezbedan boravak u domu. Znači nije neophodno da oni kupuju niti rukavice, niti maske, niti ta zaštitna sredstva, sve to ima sada u domu. Znači, vi ste obezbedili, nema šta da brinu. Da, da, da. Dobro. Sve je obezbeđeno. Pre ukidanja vanrednog stanja, kako ste se organizovali na poslu? Jeste funkcionisali? Mi smo pre ukidanja vanrednog stanja, naravno, radili. 24 sata je uvek neko bio u domu. Imali smo dežurstva. Po planu smo to radili. Naravno, i to smo dobili instrukcije iz naših ministarstva. I tako smo i postupili. Nismo svi radili, odnosno, nije uvek bilo u svakom trenutku svi zaposleni nisu bili. Pun kapacite, da. Ne. Ali smo se onako organizovali po smenama, tako da uvek nekoga bude u domu, da se sve ono što je neophodno, taj minimalni proces rada odvija onako kako treba, ali je svako imao, mi inače imamo dovoljno kancelarije da svako može da bude u svojoj prostoriji i da je taj rizik od infekcije sveden na minimum. Dobro, dobro, što ja sam bila do vas skoro. Da, vi ste i videli to. Da, videli smo, imate, u kancelarijama su prozori, prosto, znači sve je... Može da se... Prirodna ventilacija, naravno i klime, ali i nije bilo potrebe za uključivanjem klima uređaja, znači svako ima mogućnost da izluktira svoju kancelariju, to su radile naravno i spremačice pre dolaska, nakon dezinfekcije, sve prostorije su onako po 30 minuta najmanje, otvarani su prozori i prosto da vazduh prostruji, da to bude kako treba. Kada ima đaka, kada ima studenta, živo je. Vam fale oni sada? Da, da, to se odmah vidi. Znači, na ulasku u dom, kad radimo normalno i kad su deca tu i studenti, čim kročite, znači, u dvorište doma, vidi se da je tu puno života, znači, deca stalno cirkulišu, idu u školu, dolaze dole u upravo gde nam se nalazi i kuhinja i meza gde se oni hrane. Gore u paviljonu tek o tome da ne pričamo, znači, stvarno je živo i čuje se da su deca tu. Nedostaju. Znači, sada je prosto kao da nismo u nekoj ustanovi koja je za smeštaj učenika i studenata. Nema ih, samo su zaposleni tu i nedostaju. Mislim, lepše je kad su deca tu, naravno. Ništa, ako budemo sve pratili kako se šta dešava i poštovali sve što nam budu govorili, pa proći će i ovo. Mislim, ne skroz, naravno, to će se vratiti, moramo da živimo sa tim, ali prosto moramo da se navikavamo, pa će biti i deca.
Naravno, mi ih jedva očekujemo, spremili smo sve za njihov povratak, kompletno smo, znači, što se tiče te dezinfekcije, sve odradili, imamo mi i dovoljnu količinu i tih toplomera da stalno merimo deci, da u stvari oni sami, oni su veliki, mogu sami da proveravaju temperaturu kad se budu vratili, studenti takođe, sve je obezbeđeno onako kako treba i mislim da ćemo se ponovo družiti od septembra sa decom, ako ne ranije sa studentima. Dobro, kad smo spomenuli septembar i ponovno druženje, da li će biti, biće sigurno prijem novih u domove, to ide svake godine, ili tako mora se konkuriše? Da, svake godine je konkurs, obično ide početkom jula meseca, konkurs raspisuje naše ministarstvo, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, učenici se kod nas prijavljuju i učenici i studenti, nadam se da će i ove godine biti u tom periodu, a možda nešto zbog situacije bude i kasnije, vidjet ćemo. Dobro, to ćemo sve da pratimo. To ćemo da pratimo, kapacitet je ukupno 300 korisnika, mi smo prošle godine imali 200 učenika i 100 studenta, a obično ide 185 učenika i 115 studenta, ali je prošle godine bilo interesovanje veće kod učenika, pa smo tražili proširenje liste, dobili smo i prošle godine smo upisali 200 učenika, imali smo baš veliki broj prvaka, čak 70 od njih je krenulo u prvi razred srednje škole i oni su se smestili u domu, a ove godine vidjet ćemo kako. Kako će da bude situacija. Pa dobro, vi to uklapate prema broju prijavljenih. Prema broju, uglavnom. Tako procenjujete. Da, procenjujemo. Uvek je odaziv dobar, znači zainteresovanost učenika za boravak u domu je obično velika, studenti možda nešto manje nego učenici, jer su zaista uslovi u domu odlični, a i finansijski što se tiče plaćanja, ono što je bitno za sve roditelje koji imaju decu i koji šalju naravno u dom, mnogo je povoljnije i sigurnije da deca budu u domu, jer su deca u tim nezgodnim godinama u pubertetu, znači ovde su pod kontrolom naših vaspitača, obezbeđena im je ishrana, ishrana je kvalitetna i raznovrsna, smeštaj je takođe dobar, tako da oni sve imaju što je potrebno za jedno normalno stanovanje u domu, za učenje i za sve ostale vanrazredne aktivnosti koje mi organizujemo za njih. Svaki roditelj brine, posebno što se tiče te hrane, što kažu majke, na kašiku da ima kuvano. Naravno, pa to je i najvažnije, mislim, svi mi volimo tu domaću hranu i to što se kuva, nije zgodno da deca non stop jedu onu brzu hranu, uopšte nije ni zdravo, niti deca su uglavnom iz seoskih sredina, tako da su oni naučili na tu kuvanu hranu, pa vole tako i da se hrane. Hrana je raznovrsna kod nas, znači uvek imaju po dva ili tri jela za ručak, za doručak isto imaju određeni izbor, nije samo jedno, pa da nemaju drugu alternativu, ako mi se to ne sviđa, da ne mogu drugo nešto da jedu. Znači, sve ste to, za sve ste se pobrinili kako treba. Jeste. Dobro, e sada, ajde malo da pričamo o tome, šta ste planirali, s obzirom, eto, ide leto, vi uvek nešto planirate da radite, ima neko, uvek ima nešto da se uradi oko tog doma? U domu su uvek u letu, leti u stvari, uvek su zastupljeni ti tenderi, odnosno mi ih možda već sada raspisujemo, ali na leto kreću ti radovi, kada deca nisu tu. Ono što se svake godine radi, radit će se i ove godine, to je krečenje svih prostorija u domu. Osnovna higijena. Osnovna higijena, znači čišćenje i krečenje svih prostorija u domu. Ove godine radit ćemo i rekonstrukciju sanitarnih čvorova. Dobili smo sredstva od našeg ministarstva, tako da je to jedan veliki projekat koji ćemo realizovati ove godine. Toaleti će dobiti sasvim drugačiji izgled, znači bit će savremenije opremljeni, nova keramika, sve će biti kompletno, znači odrađeno, izolacija, sve što je neophodno i što je važno. Takođe svake godine nabavimo nešto novo i od nameštaja. Prošle godine smo radili kompletno tapaciranje svih stolice koje koriste deca u domu. Ove godine planiramo, u ranijem periodu su nabavljeni i jedan deo ormara za sobe u domu, a ove godine planiramo takođe da nabavimo još jednu dodatnu količinu, ono što nedostaje u domu, možda zamenimo ono što je nama u planu, vidjet ćemo da li ćemo moći sve da realizujemo, ali bilo bi dobro da odradimo hoblovanje i lakiranje parketa, zato što je to dosta staro i vremenom to je i neophodno svaki
nekih otprilike 10 godina da se to ponovo radi. Planiramo to da uradimo i u teretani. Mi smo prošle godine nabavili popriličan broj novih sprava za teretanu. Imamo veliku teretanu, pokazat ćemo kad budete došli, pa da eto i tu još možda nešto kupimo. Mi vodimo računa da deca imaju gde i da se rekreiraju. Odlično. To je prosto nešto na što se sad stavlja akcent i što je prosto važno za njihovo odrastanje, za njihov pravilan razvoj i za njihovo zdravlje. Sada smo u ovom periodu kad nemamo decu, zasadili smo i cveće, ozelenili smo još neke površine koje nisu bile ozelenjene, tako da stalno mi nešto radimo u domu. Da, pa uvek ima, uvek kuće, ima nešto. Oko kući uvek ima posla. Jeste, baš tako. A kažite mi, što se tiče smeštaja, po koliko đaka ili studenata su po sobama? Obično su trokrevetne sobe. Imamo mi i 8 apartmana. U tim apartmanima oni imaju i znači svoje toalete izdvojene, a u kvartovima imamo zajedničke te sanitarne čvorove na 5 soba 1. Na svakom spratu imamo po 4 kvarta. Obično je troje dece u jednoj ili 4, znači imamo negde i 4-krevetne sobe, ali su obično 3-krevetne. Dobro, znači vi ste se pripremili, tu ste, deca kad dođu, dođu, ako ne dođu i to je razumljivo s obzirom da... Na situaciju, ja verujem da će se deca vratiti od septembra i da će sve biti onako kako je bilo i do sada. Svi se nadamo. Svi se nadamo, da, da. Hvala vam na gostovanju, pa ćemo se mi videti opet, pratit ćemo situaciju, vi ćete nas obaveštavati. Hvala i vama na pozivu. Hvala još jednom. Prijetno. Bila je ovo direktorka Doma za učenike, gospođa Maja Đorđević.